konektor, puštam ga. Prolazi konektor, a? Ovdje je short, bravo, bravo. Uzet ću, brat. Uzet ću, što da ne. Hoće neko na midu da igra ovo sranje? Da stvarno imaš ovdje iza kaš. Igrat ću ga ja na... Isto, isto, uzet ću ja te kaše, mogu ja dozim. Uzmi, ja ću uzeti neki kurac. Nema ništa rampa. Idi Migdo, to, gledaj to pit. Us, opa! Izaš rampa, izaš rampa. Još jedan je upper mid bio, još jedan je upper mid bio. Pao. Bench. Uzet ću ja mid. Uzmi, gledam ja rampu. Smoko je mid, možda kon ide. Pao rampa. Zadnji je bio mid, ljudi. Nije to taj. Jeste, jeste. Kon, kon!